izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Danas je sedmi dan od nestanka dvogodišnje Danke Ilić iz Bora. Ni porodica, ni prijatelji, ni javnost u Srbiji o devojčici sve ovo vreme ne znaju ništa. Juče se pojavio snimak na kojem je navodno Danke u Beču, u pratnji dve državljanke Rumunije. Dok policija pokušava da utvrdi da li je na pomenutom snimku zaista devojčica iz Bora, mi večeras razgovaramo o tome kako je moguće da dvogodišnje dete tek tako iščezne. Da li je prvo aktiviranje sistema pronađime dalo očekivane rezultate i kakve su šanse da devojčica bude pronađena i vraćena roditeljima. Dobroveče, ja sam Ivana Mastilović-Jasnić, moji gosti večeras su Igor Jurić, direktor Centra za nestalo i zlostavljeno decu i Bojana Bogosav, novinarka i urednica rubrike Hronika u Blicu. Dobroveče, hvala vam što govorite za Blic televiziju. Dobroveče. Gospodine Jurić, ovih dana, nažalost, imate mnogo posla. Imamo jednu pravu misteriju na delu. Prošlo je 7 dana od kada je devojčica nestala. Da li vam je danas išta jasnije nego pre 7 dana kada se to dogodilo? Nešto jeste ipak jasnije, a to je da definitivno devojčica nije tamo i nije otišla u pravcu gde je prvobitno prijavljen nestanak. I to je ono što definitivno možemo biti sigurni. Međutim, naravno, samim tim što smo jednu okolnost potpuno eliminisali, sa druge strane smo dobili niz drugih okolnosti i nedoumica koje su sada i tekako pod znakom pitanja. Pre svega su tu za mene zaista kontradiktorne same izjave. Dakle, ono što smo mogli čitati iz medija i kod vas na portalu. Dakle, mnogo je toga nejasno zapravo kako se dete tu našlo. Sa druge strane, kako je moguće da je u tako kratkom roku ipak dete od 2 godine moglo da se izgubi. Zatim, kako je moguće da se niko nije čuo, dakle nije bilo ni auto ili slično. Tako da to su sada mnoga pitanja na koja trenutno nemamo odgovor. Mislim da je ipak dobra stvar, jer što je teren detaljno pretražen, jer zaista su se velike snage našeg ministarstva unutrašnjih poslova tu morale koristiti da bi se pretražio teren. I još jednom ponavljam, mislim da ćemo ipak do rezultata ove misterije doći tim operativnim radom, kako to naziva policija, tačnije pre svega u razgovoru sa najbližim rođacima same devojčice. Mislite da li nešto da neko od njih može nešto da zna i može da pomogne? Pa definitivno mora neko da zna. Dakle, tu sada po meni nema neke dileme. Neko mora da zna, jer potpuno je neverovatno. Ja ide da kažem da ostavljam taj jedan procenat od 100 da je zaista na neki misteriozan način ova devojčica nestala. Međutim, jako su male šanse za tako nešto. Ovo ipak, čini mi se, jeste po meni unapred planirano, unapred smišljeno, jer zaista je neverovatno. Govorim sad opet iskustva, bavimo se nestalom decom, imali smo i životno iskustvo i moram da kažem, taj uzrast od 2 godine je zapravo meni ključan, jer tu dete ne zavisi od sebe sami, od svojih poteza, nego zavisi od poteza drugih. Mesto gde se desio sam nestanak je potpuno ruralno mesto, dakle, nepristupačno mesto, nije urbano, da kažeš sada, tržni centar, pa da se dete, jel tako, izgubi u nekom kratkom roku. Sve nagoveštava da ipak je morao biti neki plan da se ovako nešto i desi. Prvi neki opipljiv trag koji smo dobili, ili najveći trag, jeste video snimak koji je juče stigao iz Beča. Videli ste ga i vi. Jel vama deluje da je devojčica Danke na njemu? Definitivno, devojčica liči na nestalu Danke i ja bih i ovom puta želeo da se zahvalim čoveku koji je zaista bio izuzetno svestan, savestan, imao zaista ogromnu svest o tome šta treba da uradi u momentu kada je video dete koje liči na samu Danke. I mislim da je to zaista i uspeh svih nas, jer smo i putem sistema pronađenja uspeli obavestiti ne samo ljude u Srbiji, nego i u dijaspori koji su eto i dostavili ovaj snimak. Međutim, moram isto tako da kažem da je to
neki idealni epilog svega na koji sam ja i o kom sam i sanjao da će se desiti, jer bez obzira što i gajimo nadu, s obzirom na uzrast devojčice, nisam bio pesimista i nekako sam se samo nadao, da, kao i u slučaju Tijane, da će se negde neko peti, šesti, sedmi dan, baš u ovom periodu kako je sada, da će se neko javiti da je iz nekog razloga oteo dete i da se eventualno traže neki otkup ili nešto slično. Znači, mi možemo da kažemo da bi nekako surovo zvuči, ali otmica bila najbolja opcija. Apsolutno najbolja opcija, zato što, kažem, kada je nama Tijana nestala, mi smo se upravo o tome nadali. Ja nisam prestajao da čitam komentare na portalima i društvenim mrežama u momentima kada je Tijana nestala, i to baš u ovom periodu, negde peti, šesti dan, zato što prvo nije bilo više nikakvih novih vesti. Mi smo bili onako potpuno nemoćni, potpuno sluđeni i ja sam zapravo, jer nije bilo razloga za nestanak same Tijane. I onda se nadaš da će se neko javiti. To je zapravo meni bila ideja i želja da se desi i sa malom Dankom, da se sada neko javi i kaže otkup je ovoliko, zahtevamo toliko novca ili nešto drugo, jer to je jedini, po meni, jedina šansa zapravo da je devojčica još uvek živa. Jasno. Bojana, prvo hoću da se zahvalim što si došla. Znam koliko je teško i koliko je izazovno ovih dana raditi na najposećenijem i najrelevantnijem sajtu. Nisi spavala, nismo spavali, nismo isključivali telefone ovih dana i sigurno 1000 puta smo i jedni drugima i sami sebi rekli samo da je nađu živu. Kako bi ti ovih 6 dana u profesionalnom smislu opisala? Izazovnih. Mm-hmm. Jako izazovnih 6 dana. Niko nije spavao kao što si rekla. 24 sata smo uključeni. Htela bih da pohvalim i devojke koje su u ovom trenutku na terenu. Stvarno i Ivo Ogarević i Dijana Bogosav, kao i fotografi koji su sa njima. Sve vreme prate sva dešavanja, policiju. Razgovarali smo i sa porodicom nestale devojčice. Kako bismo svi mi saznali barem neki novi detalj koji bi pomogao da pronađemo Danku. Kako tebi ovaj snimak izgleda? Na sajtu Blica smo videli tekst gde se upoređuje snimak devojčice iz Beča, ne znamo da li je Danka ili nije, sa nekim njenim ranijim fotografijama. Jel može da se izvuče neki zaključak? Pa, postoji nekoliko sličnosti, što je i sama porodica devojčice rekla. Naravno, oni ne mogu 100% da tvrde da je to Danka, i oni govore kako se nadaju da jeste, ali dok ne vide uživo, neće ništa tvrditi. Ujak devojčica je rekao da po hodu, po frizuri, devojčica jako podseća na nju, ali i dalje nemamo u potpunosti informacije i čekamo policiju da izađe sa uporednom analizom fotografija koju su juče najavili da rade. Tu je problem što su deca u tom periodu slična. Da. Što je dovoljno da devojčica ima tamnu kosu, da je tog uzrasta, pa da kažemo, da posunemo već da je devojčica koja je nestala. Pa definitivno da. Ja opet moram da kažem da smo, naravno, ovo je sada vrlo konkretan snimak. Mi smo imali nekoliko poslatih snimaka na našu adresu kada je Tijana nestala, međutim nije bilo ovakve sličnosti i upravo i zbog uzrasta. Dakle, Tijana je već imala 15 godina i onda je ipak moglo da se nazire da u prvom momentu odmah primetiš da to nije ta devojčica. Međutim, nekako, ajde, gledam i taj neki majčinski instinkt, mogla je, čini mi se, i majka odmah proceniti da li je zaista to Danka ili nije. To je sada, ne znam da li je bilo razgovora u policiji, ne znam da li je ona pogledala sam snimak, nadam se da jeste i mislim da bi bilo nelogično da nije, ali mislim da bi taj odgovor u prvom nekom momentu mogla dati sama majka. Ja nekako verujem da majke mogu svoje dete prepoznati na 10.000 kilometara i kakav god je snimak. Tako da sada to je isto jedno pitanje, ali bez obzira na to šta će i majka reći na kraju krajeva, mislim da će i policija i u Austriji na kraju krajeva raspisana Interpolova poternica, sigurno će to biti provereno, tu nema nikakve dileme, pitanje je dana kada će se i to desiti. Mi ne smemo da isključimo takvu jednu mogućnost, to je apsolutno definitivno, ali sa druge strane opet se vraćam na mislim ipak da će se rešenje ovog nestanka ipak naći ovdje kod nas u Srbiji. Hoću da vas pitam, kada pogledamo žene na tom snimku, a moram da vas vratim na to, prosto nije blizak odnos. Ne deluje kao da su majka se tako ne ponaša, kao ni jedna od njih dve. I to je ono što možda nama daje nadu, što devojčica prilično deluje samo u srednoći na nekoj betonskoj strukturi,
na nekoj ogradi i nema te neke reakcije žena oko nje. I to je ono što možda nama daje. Možda se mi hvatamo za neku slamku, ali... Pa mi se definitivno hvatamo za tu slamku i nama je sada, s obzirom na tu ogromnu želju da nam se Danka vrati živa, mi sada sve gledamo kroz prizmu i našeg roditeljstva i našeg odnosa sa svojom decom, zapravo realnosti i sami to znamo u raznim porodicama drugačije, svako na drugi način i vaspitava svoje dete, čuva svoje dete i pitanje zapravo ko je kakav roditelj, bar to danas možemo i tekako da znamo. U svakom slučaju, dakle, šansa postoji i ovo je zaista jedna slamka za koju se mi trenutno svi hvatamo i moramo da se hvatamo. I dok ne budemo i to proverili kao jedan trag, vrlo validan trag, dakle moram da kažem, vrlo validan trag, dakle ovo nije besmislen neki snimak, dakle vrlo validan trag, mi ne možemo ni biti mirni. I sada možemo da govorimo ovako ili onako, da li su roditelji dobri, nisi, da li su Rumuni, da li su Bugari, koji jezik u pitanju, dok se ne proveri i to samo dete, mi nećemo biti sigurni. Ali opet tvrdim, ja mislim da je taj odgovor možda već i stigao u samu policiju, tačnije da je možda majka već i potvrdila da li ili nije to dete. Bojana, tebe hoću da pitam, je li tebi neobično ponašanje žena sa tog snimka i taj trenutak kad recimo dete snima čovek koji je poslao snimak, da one ne reaguju na to? One su potpuno nezainteresovano delovale. Devojčica je mogla da se povredi na osnovu onog snimka kako vidimo da skakuće po onoj torbi, mi ne znamo šta je ispod toga. Čačkaju telefone, potpuno nezainteresovanost. Tako da je svima nama čudno to i svi sa nestrpljenjem čekamo da i Bečka i srpska policija izađu sa konačnim informacijama da li je to Danka ili ne. Mislim i samim tim što je zaista Interpol raspisao tu žutu poternicu, osnovana sumnja, dakle, postoji. I tu nema dileme. Dakle, Interpol i... Kada je bilo samo naznaka da je Tijana nestala, bila je priča da je u Mađarskoj u tim danima otmice, dakle nestanka, tada je i raspisana ta žuta poternica, objava i za Tijanom. Tako da čim se pojavi osnovana sumnja da je nestalo dete u nekoj drugoj zemlji, Interpol raspisuje potragu i, dakle, sumnja definitivno postoji. Sad mi možemo da nagađamo ovako ili onako, ali definitivno sumnja postoji, sigurno će se to istražiti. Rekli smo već da je čovjek koji je napravio ovaj snimak zaista hrabar i pokazao visoku svijest o tome kako treba postupiti. Kako bi se ti ponašala, recimo, da si videla nešto slično, da si videla dete za koje se veruje da je otito? Pa ja bih verovatno drugačije reagovala. Prišla bih... pitala da mi daju papire tog deteta, da mi se predstave. Mislim da Bojana nije adekvatan sagovornik za ovo pitanje. Ja sam bio nekoliko puta na terenu sa njom i ona nije relevantna osoba. Ona bi sigurno prišla i verovatno bi uzela dete za sebe. Tako da, eto, ovako to bi teo samo da kažem. Šta je ispravan postupak? Kako treba da postupimo ako nam se desi ovo što se desilo ovom gospodinu da naiđe na sve? Mislim da je zaista čovjek odradio jako velik posao. Ono što, eto, ako na neki način mogu da zamerim, mislim da je mogao možda i pozvati u tom momentu policiju, austrijsku policiju, sa sumnjom da je dete oteto. To bi bio, ajde da kažem, potpuni jedan 100% urađen dobar posao, ali sad ne možemo ni da zameramo. I prvi, znate kako, i mi smo se, evo i s ovim sistemom, vezano za samu potragu i generalno se ne susrećemo sa problemom nestale dece tek tako i često. I onda nađeš se u jednoj situaciji gde se zaista osjetiš možda malo izgubljeno, pogubljeno, ne znaš ni šta da uradiš. Tako da nije na nama sada da zameramo čoveku, ali definitivno je to... To da je bio tu na licu mesta, pozvao policiju da se odmah utvrdi da li je to zaista dete, to bi bilo ono, da kažu, jedan kroz jedan super odrađen posao. Veliko interesovanje u regionu vladalo je za ovaj slučaj. Svi mediji su se u okruženju bavili nestankom male Danke Ilić. Ja bih sada htela da pozovem gledalce da pogledamo jedan kratak prilog kako je to izgledalo. Nestala dvogodišnja Danka, potraga obustavljena. 24 časa bezuspešna potraga po dvegodišnjata Danka. Policija obustavila dalju pretragu terena u okolini Bora. Dankom koja je nestala kod Bora na istanju. Povek je od 24 časa traje potragata po dvegodišnjata Danka. Srbija na nogama, tako izveštava većina medija u regionu. Televizije svoje centralne informativne emisije počinju informacijama o nestanku devojčice na istoku Srbije. U prilozima sa terena, sa izveštavljena, štačima, meštanima, prenose atmosferu iz Banjskog polja kod Bora, kao i o detaljima potrage.
U Bosni i Hercegovini sistem Amber Alert još nije zaživio. Informacija da je u Srbiji prvi put aktiviran sistem Amber Alert pod nazivom Pronađi me, takođe je povod da se u medijima detaljno objasni funkcionisanje ovog sistema. Na području gdje je nestala dvogodišnja Danka, policajci kopaju lopatama, pomažu im bageri koji ruše drveće. Svi prilozi i tekstovi opširno prenose izjave žitelja Banjskog polja i samog Bora koji su u neverici, uz razmišljanje kako je dvogodišnje dete nestalo bez traga. Ponovo smo u studiju. Bojana, petoro naših kolega su već šest dana na terenu. Još ćemo jednom reći da su to Dijana Bogosav, Ivo Garević, Zoran Ilić, Milan Ilić i Novak Đurović. Tako je. Ti si koordinirala nekako ekipama. Kako je to izgledalo? Možeš detaljnije da nam kažeš? Pa mi smo se prvo veče uputili ka Boru. Tada je krenula jedna ekipa i stigli su oko 3 sata ujutru tamo i zatekli su policijski šator, veliki broj policije koja je svuda zalazila. Ulazili su u šumu, bili su i policijski psi tu. Tokom jutra oni su zatvorili prilaze Banjskom polju kako bi mogli da neometano vodi istragu, pošto je bio problem zbog velikog broja građana, jer su u želji da pomognu mogli da oštete dokaze. Tako da tada je bilo to zatvoreno, policija je sve vrijeme tragala, ubrzo se priključila i druga ekipa, bili su podeljeni na 2 lokacije i konstantno je bila jurnjava kako bi išli u korak sa onim što radi policija, koja je veoma brzo prelazila sa jednog terena na drugi. Kako ste dobijali informacije? Postoji komunikacija sa policijom? Ili je ipak to neko naše novinarsko dovijanje? Pa bilo je i, ne mogu da kažem, zvaničnih podataka zaista. Dostavili su nam i saopštenja i fotografije sa mesta gde novinari nisu smeli da priđu, pošto je postojala policijska blokada na otprilike 500 metara od mesta gde je devojčica nestala. Tu je policija pronašla tunel, mi smo dobili zvanične fotografije i video tog tunela, mesta gde je policija bila, tako da je bila i jako dobra komunikacija sa policijom, ne mogu da kažem drugačije. Na terenu ima dosta kolega iz okruženja, iz Hrvatske, iz Severne Makedonije, Bosne. Ima mnogo kolega, zaista, devojke mi prenose da pojedini mediji imaju po nekoliko ekipa tamo na licu mesta, tako da jako veliko interesovanje javnosti i svi žele da znaju šta se desilo sa devojčicom. Raspisana je žuta poternica Interpola. Koliko je važna ta saradnja, koliko je važno da se brzo odreaguje, da se što pre odgovori na pitanje ko je dete sa snimka i ko su osobe sa snimka? To je izuzetno važno pre svega zbog toga što na neki način može da smiriš i to uznemirenje javnosti koje je sada zaista na visokom nivou. Tako da brzo razrešenje i te dileme zapravo da li je devojčica Danka ili nije će na neki način umiriti građane Srbije pre svega. I to je pre svega ta važnost. Ali u svakom slučaju žuta poternica i opšte saradnja na međunarodnom nivou je jako bitno i mi smo i kada smo inicirali sistem pronađime, tačnije Amber Alert, jeste bila ideja zapravo da u regionu imamo identičan sistem. Dakle, da mi kada pokrenemo sistem, da se pokrene sistem i u zemljama regiona i to je zapravo to što mi želimo, jer s obzirom na naš region, s obzirom na povezanost, isti jezik i slično, mnogo ćemo raditi time ako mi pokrenemo sistem da se pokrene i u Severnoj Makedoniji, Crnoj Gori, Bosni i drugim zemljama. Tako da ta saradnja je od izuzetnog značaja kad su nestala lica u pitanju, pogotovo kada govorimo o nestaloj deci. Ja se nadam da će ovo biti jedna opomena svima nama da mi kao država smo dosta čekali ili smo ipak uradili jednu jako važnu stvar, a sada je na drugim državama da ne dočekaju situaciju u kojoj se mi trenutno nalazimo, nego da tu situaciju preduprede. To je nešto što zaista jeste bitno. Bavit ćemo se još sistemom pronađime, odnosno Amber Alertom. Hoću da vas pitam nešto drugo. Važi pravilo da kada neko nestane, najvažniji su ti neki prvi sati. Iako za recimo 24 sati ili 48 sati nestala osoba ne bude pronađena, šanse i taj protok vremena čine da šanse budu sve manje.
Apsolutno se slažem. Dakle, ja sam mnogo puta pre nego što je sistem implementiran, dakle, ja sam govorio upravo o tome da su ta prva dva sata ključna. Međutim, ne smemo da zanemarimo jednu činjenicu, da u momentu kada je prijavljen nestanak, da je u vrlo kratkom roku već 25 policajaca bilo na licu mesta. S obzirom, opet se vraćam na uzrast samog deteta, a na način kako i majka prijavila nestanak, dakle, na sve te okolnosti, uzimajući obzir, nije bilo potrebe da se u tom momentu pokrene sistem. Kada je deo terena pretražen, kada je stiglo i policijsko pojačanje, kada su videli da zapravo tu deteta nema, tada se sistem aktivirao. I ono što je jako bitno je da se zna da je policija uradila sve i da su bile prijave i na graničnim prelazima. Dakle, nije se procedura menjala zato što je sad uveden jedan novi sistem, naprotiv. Dakle, policija ima istu proceduru, a sistem je taj koji samo pomaže da se dete pronađe. Tako da, bitan je i pre svega, naravno, i život deteta, da li se ugrožava život deteta dodatno pokretanjem sistema. I to zapravo rade stručnjaci iz policije. To su u ovom slučaju načelnici policijskih uprava. Kada oni odluče da su svi kriterijumi ispunjeni, a u ovom slučaju su bili, kada se dodatno neće ugroziti život deteta, tada se sistem i pokreće. Ne treba oko toga sada praviti pitanje, zato što zaista je, ja sam često neko ko kritikuje sam rad Ministarstva unutrašnjih poslova, u ovom momentu je zaista urađeno sve po procedurama i na način kako smo mi u toku radne grupe, kada je bila implementacija sistema, upravo razgovarali da treba da se radi. Ovde su postojale spekulacije oko toga da nije postojala prava informacija odmah šta se dogodilo s detetom, da majka nije bila najjasnija davajući te informacije, da se tu možda neko vreme izgubilo. Pa naravno. Da je otišao po vodu, da je dete ostalo samo bez nadzora i tako dalje. Koliko je važno da se tada bude precizan, da se tada daju prave informacije? Uvek sam govorio, dakle, opet govoreći iz svog iskustva, ključno je zaista da kažeš do detalja ono što znaš. Dakle, kako se odigralo i šta se dešavalo u momentima samog nestanka. Budeš li sakrio samo jedan detalj, budeš li iskrivio istinu, dakle, ti štetiš samo istrazi i mogućnost da se dete pronađe su manje nego što su bile da si rekao suprotno. Tako da, od roditelja, zapravo od najbliskih ljudi detetu koji su bili u poslednjem, pogotovo u kontaktu sa samim detetom, mnogo zavisi kako će se reći, šta će se reći, da li će se nešto skriti. Nemaš i ne smeš da imaš tajni kada govoriš o nestanku deteta. Dakle, da bi dete spasio sve što si imao u svojoj istoriji, sve neke radnje, nesuglasice u porodici, sve što si dobro radio ili nisi ili manje dobro, ti moraš da kažeš, jer to možda upravo može biti trag da se dete pronađe. E sad, ako to nije rečeno, ako i policija mora i time dodatno da se bavi, e onda se gubi to ključno vreme. E sad, da li se nešto kaže sa razlogom ili možda u panici ili u stanju šoka ili iz nekog drugog razloga, to je sada pitanje na istražnim organima da istraže. Šta je vama najveća misterija? Šta je vama najveća tajna u ovom slučaju? Pa vidite, zaista je, ja sam jako oprezan i zaista najveća mi je želja da je, ako se i desio nestanak, najbitnije je i jako bih volao da porodica nije upletena. Jer nekako verujemo i dalje u kult porodice i onda mislim da bi to bio poraz celog društva, ne samo porodice male Danke. Dakle, jako se nadam da porodica nije upletena, ali moram da kažem da s obzirom način gde je auto bio parkiran, s obzirom na nepristupačnost terena, s obzirom na misteriju oko dolaska do same kuće, s obzirom na to kako je dete nestalo, dakle, dvogodišnje dete u momentu da se izgubi, da nema traga, s obzirom da nisi čuo neki drugi automobil u blizini samog objekta, milion nekih pitanja na koje nemaš odgovor i naravno da to zbunjuje javnost i naravno da onda moraš da se zapitaš zapravo šta se tu desilo. Roditelji devojčice su ovih dana skoro pa sve vreme u policijskoj stanici, daju izjave i tako dalje. Čuli smo sinoć majorku policije Bojanu Otović-Pjanović koja je rekla da je tu uobičajena procedura. Jeste li vi prolazili kroz tu proceduru? Da, apsolutno. Dakle, mi smo pogotovo prva nepuna tri dana, ali mi nismo bili bez nadzora policije i bez razgovora sa njima. Dakle, to je jedna potpuno uobičajena procedura. Upravo sam rekao da najbliski ljudi moraju biti prvi osumnjičeni. Dakle, tu nema ništa sporno. Kad se skine bilo kakav veo sumnje sa najbliskih ljudi o samom detetu, nestalom detetu, onda se prelazi na neki drugi operativni rad. I to nije ništa sporno. Mi nismo imali
zahtev da idemo na poligraf, dakle ni Mirjana ni ja, dakle ni majka Tijanina ni ja. Mi smo imali samo i dao sam DNK uzorak, to je ono što je policija od mene tražila. Ja mislim da zaista kada su ljudi došli, sva pitanja koja su oni nama postavljali, odgovore koje smo mi davali, oni su detaljno proveravali. Mislim da tu nisu uvideli neke nelogičnosti i onda posle nekog drugog dana mislim da je ta sumnja prešla sa nas na drugi deo terena. Otac je prihvatio poligraf, majka nije ni mogla da ide na poligraf budući da je u drugom stanju i da onda nalaz tog poligrafa verovatno ne bi bio precizan. Vi insistirate uvijek na tome da je važno reći čak i te neke neprijatne stvari. Rekli ste sada i zašto je važno. Jel možete da nam kažete neki primjer šta je to što recimo može da se prećuti, što ste vi recimo pročitali ili videli kroz praksu, kroz rad, a da može da košta života deteta? Pa recimo ako postoji neka nesuglasica u nekim bračnim odnosima ili rodbinskim odnosima, dakle mi sada tu govorimo, čitao sam neke stvari za koje zaista ne mogu da garantujem da su istinite vezano za neke imovinske neke rasprave ili slično. Ne možemo da znamo šta je motiv, ali se svaka nedoumica mora ispitati. Dakle, kakvi su bili, da li je bilo porodičnog nasilja prethodno, da li je bilo preljube ili slično. Dakle, ja to ne znam, ali to su stvari koje definitivno možda u nekom momentu mogu biti motiv da se nešto desi. I koje su manje važne od koje su manje važne od toga da će se... E sad, naravno, opet dolazimo do toga. Ako je porodica, rodbina u pitanju, onda nekako ne možeš da pretpostaviš da može iz bilo kog razloga da navodi detetu, ali definitivno ne možemo da ne sumnjamo dok ne budemo sigurni da zapravo to nije istina. Bojana, tebi deluje da postoji neka tajna čim bi razrešenje moglo da se reši ovaj slučaj da dete bude pronađeno? Pa ne mogu sada da nagađam, ali ima toliko nejasnoća kao što je Igor rekao da policija ima pune ruke posla u ovom trenutku da utvrdi šta se dogodilo i na koji način je dete nestalo. Kada se sve uzme u obzir, kada se uzme i sve opcije u obzir, na kraju dana mi ne znamo šta bi mogao biti motiv za svaku od tih opcija. I to jeste u stvari otežavajuće okolnosti da dođemo do rešenja. S obzirom na to da dijete ima 2 godine i da je jako malo. Pitanje je zaista da li je moje pitanje, da li je dijete uopšte bilo na tom mestu u momentu nestanka. Dakle, to mi zaista jeste pitanje jer bez jednog traga, bez ikakve naznake da se nešto tu na terenu direktno desilo, s obzirom na objekat kakav je. A fotografija gde se vidi dete, te su 3 fotografije iz telefona majke? Da, ali isto tako se ta fotografija, s obzirom da je nestanak prijavljen u 1.45, dakle, to se moglo uraditi u 10 sati ujutru. To je, mislim, pretpostavka, opet kažem, ali da jeste tema za razmišljanje, a o tome, naravno, glupo je pričati, o tome sigurno i razmišljaju policijski službenici, niti ja mogu da ulazim u njih u posao, niti smem, ali definitivno to jeste pitanje za mene. Kao građanina, s obzirom da analiziraš sve u toj sistemi, pa onda koje su opcije moguće zapravo da se desi ovakav jedan nestanak. MUP je apelovao više puta da se ne iznose netačne informacije i to je ono što si i ti sada negde rekla, da time može da bude ugrožena istraga, da može da bude ugrožen život deteta. Ja se sećam kada se sve dešavalo sa vašom Tijanom, da je tada se pojavio trač i tabloid nagađanje da su to u pitanju neki vaši dugovi, pa je ona navodno zbog toga oteta. Koliko to boli? Koliko je to u tom trenutku strašno? Pa to je... Znate kako, tu sada, to sam i rekao u nekoliko navrata, sada dolazimo do jedne situacije gde nema novih vesti. Dakle, sada je jedna krizna situacija i za same medije. Ovo je tema koja je jako bitna. Dakle, nema građanin Srbije koji se nije uznemirio čitajući i gledajući ove snimke koje ovde sad imamo priliku da vidimo. Dakle, i sada kada vi kao mediji, je li vama treba da pišete o tome, jer je potpuno logično, zainteresovanost građana je velika, međutim, tema nema novih vesti, evo to, ja mislim da je Bojani, s obzirom da vodi tu celu priču, najteže i ona se sa tim susreće da dođe do nove informacije, kako saznati. Mene su tim momentima, dakle, ja nikad neću zaboraviti taj 5., 6., 7. dan, znate, kad vas zovu novinari, ti želiš. I tebi je potrebno da je Tijana tu, na naslovnim stranama, u medijima, zato što jednostavno tražiš dete i meni je bitno da je svi vide. Ali onda dobijaš, ja sam tačno osetio, 5. dan mene zove, ili imate vesti? Pa nemam. Jer nemam, ne mogu sada da izmišljam. 6., 7., 8. i onda 10. dan izađe upravo iz želje da se cela priča vrati u fokus, jedan medij pusti dezinformaciju
I ti prvo što ti se, inače ti se život ruši kao roditelju jer ti je nestalo dete za koje živiš, a onda posle svega toga te cela država gleda kao zlotvora, ubicu i nekog koja treba da bude eliminisan iz društva. To su stvari sa kojima se ja i dan danas kad se toga setim, to mi je, verujte, isto mi je bilo teško kada sam saznao za smrt deteta. Podjednako sam se nosio sa tim, sa tom optužbom da je... E to sam htjela da vas pitam. Koliko je strašno da vi praktično dok tražite svoje dete i dok ste možda najveći očaj, najveći strah u životu, morate da se nosite i sa optužbama i sa tračevima i sa tabloidima i tako dalje? Ja sam uvek govorio i to zaista i ne krijem. Nekako ljudi mi doživljavaju kao jakog čoveka, ali se ne bih mogao nositi. Da Tijana nije pronađena, verujte mi, još jedno mjesec dana ili dva, ja se sa tim ne bih mogao nositi. I ja to ne bih izdržao. To je ogroman pritisak gde, znate, kad izađete na ulicu, gde vas ljudi do tada hrabre, bodrete, ajde, naći ćemo je, a onda sutradan, posle te vesti, izađeš na ulicu, ljudi te gledaju kao neprijatelja, ljudi te gledaju kao ubicu, ljudi te gledaju kao da si naudio svom detetu. Sa tim se ja nisam mogao nositi i ne bih se mogao nositi da je ta potraga trajala mesec dana duže. I zbog toga uvek kažem da policija koja je rešila taj slučaj, kakav god daje, a epilog je strašan, ali da nije rešila, da nismo znali sudbinu našeg deteta, ja danas bi, moja čerka bi ostala osim bez sestre, siguran sam i bez oca. I to je stvar koju zaista ne mogu da oprostim. Često govorim o tome, neću na to sada da se vraćam, niti da vraćam sebe u fokus jer nisam tema, ali kažem da jako treba biti oprezan sada kada govorimo o medijima, da koliko god da je teško, moramo to da radimo bez senzacionalizma, nego da dajemo samo objektivno ono što jeste interesantno za javnost. I još jednu stvar hoću da vas pitam, a negde spada u domen ličnog. Oglasio se i Nenad Periš, otac Mateja Periša koji je u Beogradu nestao, a zatim posle nekoliko meseci pronađen mrtav i on je pružio podršku roditeljima male Danke. Koliko u tim trenucima, užasnim trenucima, znači podrška ljudi koji su preživjeli slično? Pa niko ne može da razume, dakle, i niti želim da iko razume. Ne postoji veća muka, ne postoji koliko god da misliš da ti je nešto najgore, ta neizvesnost to ubija čoveka. Dakle, kroz to je prošao Nenad, kroz to znaju porodica devojčice iz Niša, dakle, takođe, kroz šta su oni prošli, jedan period dok se tražilo dete i ta neizvesnost zaista ubija u smislu da ne znajući šta ti se dešava sa detetom, da li je neko seksualno zlostavlja, da li je neko tuče, da li je neko zlostavlja fizički, da li je neko maltretira, da li je gladna, žedna, da li se plaši, gde spava ili slično, to su stvari koje ubijaju čoveka i zbog toga kažem, i ovo je jako bitno, kakav god je epilog, dakle, važno je da znamo istinu. Danka je ispisala istoriju i mi ćemo Danki večno biti zahvalni. Ja se iskreno nadam da postoji taj promil šanse o kojoj smo mi pričali, da će ona biti živa, ali je jako bitno da se ona pronađe, da znamo njenu sudbinu i da na neki način nju možemo ostaviti na miru. Kao što smo rekli, prvi put u istoriji je sistem Pronađi me aktiviran. Razgovarali smo sa građanima ne samo u Beogradu, nego i širom Srbije i uglavnom su pozitivni komentari, pa evo ja sada molim režiju da nam pusti taj prilog. Zbog nestanka dvogodišnje Danke Ilić, prvi put u Srbiji aktiviran je sistem Pronađi me da bi se javnost hitno obavestila o nestanku devojčice. Obaveštenjem su prekinuti najpre televizijski programi. Hitno obaveštenje u slučaju nestanka maloletnika. Građani su ubrzo obavešteni i SMS porukom, prekidom radioprograma, prikazima na ekranima na autoputu, aerodromu, železničkim i autobuskim stanicama. Svi doživimo stres. Ja imam isto malu devojčicu i ne daj Bože nešto da se slično dogodi. Drago mi da postoji takav sistem. Primila poruku, ali kako mogu reagovati? Pa mislim da je dobra stvar, ipak je javnost kako zareagovala na to. Svi smo primili poruku o nestaloj devojčici i jako mi je žao i strašno da čujem takvu stvar. Primio sam poruku, da. Pa to je stvarno dobra ideja i dobro funkcioniše. I u ostalim delovima Srbije oglasio se sistem, a građani podržavaju ovakav vid obaveštenja kako bi se javnost uključila u potragu. Jeste li dobili poruku sinoć sistema Pronađi me i kako ste se osjećali? Jesmo, vrlo uznemireno, pogotovo što imamo bebu. A iskreno, ja sam do tad već videla po internetu. Vrlo stresno je bilo i evo i danas gledam da li ima nekih novosti. Hvala Bogu da je to proradilo. Nažalost, što smo u takvoj situaciji. Ja mislim da je to pravo i vreme i trenutak se nešto tako preduzima. Prikazivala se i devojčice i opis i broj telefona.
Nadamo se da će to lepo završiti i da će naći devojčicu. U čoveku dođe neki milion pitanja kako, zašto, zbog čega. Najteže je roditeljima. Strašno sam se osjećala, imam malog unuka. Non stop mi je pred očima to dete. Podsetimo, pronađime je sistem obaveštenja putem elektronske komunikacione mreže sa ciljem preduzimanja hitnih mera i radnji na pronalaženju nestalog deteta do 18 godina. Evo, čuli smo šta kažu građani. Bojana, kada je tebi stigla poruka i kakav ti je bio osjećaj kada si videla poruku, kada si videla prekinute programe na televizijama? Pa ja sam prvo videla na društvenim mrežama, potom na televiziji, nakon čega je meni stigla poruka negde oko 10 sati uveče. Pa bila sam uznemirena zato što je dete nestalo. Ali mi je bilo drago zato što postoji sistem koji obaveštava sve građane i što se cijela Srbija digla na noge i svako obraća pažnju na to da li je dete koje vide na ulici, u parku, mala Danka. Vi ste neko ko je prosto lično bio u svemu ovome. Inicijator ste ideje, inicijator ste sistema Pronađime u našoj zemlji. Šta je vama bio dominantan osjećaj kada ste dobili poruku ili kada ste videli na autoputu ili na aerodromu, ne znam gde ste se zatekli u tom trenutku? Šta ste pomislili tada? Da, naravno da to jeste uznemirenje, ali me zaista, moram da priznam, obuzeo neki osjećaj ponosa. Mislim, to je neki duh Tijani koji je bio dominantan i to je zapravo ono što sam i njoj tada obećao. Znači, uzvišen osjećaj. I da žrtva nije bilo uzaludna, ako možemo tako da kažemo. Pa jeste, da, naravno. Znate kako, meni je, ja moram da samo pomenem i tu devojčicu. Dakle, meni je pre svega, osim Tijane, bila mi je jedna druga devojčica mnogo u glavi i meni je sistem Amber Alert zapravo bio inspirisan ne samo Tijanom, naravno da Tijana jeste, ajde da kažem, taj najbitniji motiv, ali u momentima, ne znam da li se sećate, vi se sigurno, Bojana se sigurno seća te devojčice, u momentima, u danima kada je nestala Tijana, nestala je još jedna devojčica u Beogradu. Ona se zvala Ivana Podraščić. Ona je jedna devojčica koja je isto imala 15 godina u momentu kada je nestala. Ona je devojčica koja je brutalno stradala, gotovo isto stradanje imala kao Tijana. I za razliku od Tijane, o kojoj se pisalo, svi su bukvalno pisali o Tijani. Dakle, naši mediji, to nije prestajalo, isto kao i sada za ovom devojčicom Dankom. Za razliku od nje, o Ivani, pa ne znam, bilo je jako malo tekstova. I nekako nije isto doživljen nestanak naše Tijane sa Ivanom. Ja sam tu video jednu ogromnu nepravdu. A zašto? Šta je razlog? Zašto mislim? Pa razlog je upravo to. Zato što ja sam kao roditelj i tada nekako imao veću svest o tom i malo više snage. Jer moramo da budemo svesni. Bol ne preživljava i doživljava svako na isti način. Neko nema snage da izađe u javnosti sada da govori o tome. Neko nema snage, kao što sam ja imao, da sada traži fotografije, da deli na društvene mreže, da izlazi da govori sa medijima, jer ja sam tada smatrao da mi mediji mogu pomoći, a neko nije imao... I zato je tim ljudima potrebna podrška u vidu ovog sistema. E, upravo to. Ja sam onda rekao, ja želim da svako dete dobije istu šansu. I kada sam odmah nakon Tijanine tragedije, kada sam razmišljao šta bi bilo i šta bi pomoglo svakom detetu, to je bio ovaj sistem. I onda je to bila inspiracija i danas, eto, osim Tijani, moram i tu devojčicu Ivanu Podraščić pre svega da pomenem, zato što je ona bila žrtva i čini mi se nepravedno malo i zapostavljena u odnosu na neku drugu stradalu decu, a zapravo sva deca su i svako ko je podneo žrtvu isto stradanje i iste žrtve, ista bol. Vi ste tokom emisije i pomenuli te neke kritike i te neke opaske na račun sistema. Za razliku od građana koje smo videli malo pre, koji mahom, a zaista je slučajna anketa, i mahom podržavaju, ja ne znam da li smo jedan negativan komentar videli, na društvenim mrežama možemo da vidimo negativne komentare i opaske da se zakasnilo. Je li to vaš neki osjećaj, utisak da se zakasnilo? Ma nije, znate kako. Ja sam uvek rekao, ja se jako danas dobro nosim sa negativnim komentarima. Sa druge strane, znate, mi jesmo tu da ispravljamo sistem. Ja sam znao za tu tehnički, ne ja, nego ceo MUP, svi koji smo radili na sistemu, smo znali za taj tehnički nedostatak i on će se ispraviti. Na što mislite? Na to da ne mogu poruke stići u isto vreme? Ne može da stigne u isto vreme i to jednostavno nije do nas. Tehnički je nedostatak, ali se radi na tome.
tome i to će biti promenjeno. Ja samo kažem da bez obzira na to, na nama je da radimo i dalje. Ja sam siguran da ćemo ovo ne samo ispraviti, nego da ćemo i dodatno neke nove alate imati koje će dodatno štititi decu ne samo po pitanju nestanaka, nego po pitanju vršnjačkog i drugih vrsta nasilja nad decom. Tako da, ljudi, morate da znate, radi se na tome, moja je misija takva kakva je. Ja sam dobio jedan ogroman motiv, mnogo veći nego što su dobili drugi ljudi i ne zameram. Dakle, ne može me povrediti ni jedan ružan komentar. Naprotiv, svaki put kad pročitam nešto, ja se trudim da radim na tome i sigurno ću raditi da nakon ovoga, kad se završi, kada dobijemo epilog, moj će prvi korak biti da pozovem i ministra Bratislava Gašića i ceo sektor MUP-a koji se bavi nestalim potragama za nestalom decom, da sednemo, da vidimo kako ovo da se unapredi, a siguran sam da ću pozitivan odgovor i dobiti. Znači, na poruke ne verujemo Igoru Juriću, koje vidimo povremeno na X mreži, na primjer, ne obazirajte se. Ne, naravno, naravno. Mislim, prevazišao sam to. Moraš da budeš svestan. Ako želiš da budeš u javnom životu, ako želiš da se zalažeš za nešto veliko, a ovo jeste jako veliko, ti moraš da shvatiš da ne može svima ni da se sviđaš. Iz razno raznih razloga. Neko te voli, neki su interesi možda drugačiji ili slično. Moja je misija, ponavljam još jednom, Tijanina misija. Ja sam od nje dobio i zadatak i snagu. Ja ću tu snagu, da kažem, njenu snagu izgurati. Ovo je Tijanina pobeda, da se mi razumemo. Tu ja sam onako izvršilac, što kažu, neki operativac. Nema tu nekog moje velike zasluge. Da nije bilo Tijane, ne bi bilo mene. Da nije bilo Tijane, ne bi bilo doživotne kazne zatvora. Da nije bilo Tijane, ne bi bilo Amber Alerta. A mi danas sve to imamo. Upravo tako. Hoćete još jednom samo na kraju da nam kažete šta su uslovi da bi bio pokrenut? Vi ste rekli tokom emisije delimično, ali da ne bude zabuni da više ne postavljamo pitanje, jer čak i kolege novinari to pitanje postavljaju i kažu šta se više čeka, a u stvari čeka se da postoji pravi razlog. Da, naravno, bilo je mnogo nestanaka dece, jer evo reći ću vam u 2023. godini, mi smo imali prijavljeni 1525 nestanaka dece. Dakle, to je jako veliki broj. I sistem se pokrene baš onda kada je potreban, dakle, kada je život deteta direktno ugrožen. To je ovakav slučaj. On se pokreće kada je dete, uvek se pokreće kada je dete mlađe od 7 godina. To je upravo slučaj male Danke. On se pokrene kada se zna da je dete žrtva krivičnog dela, otmice ili trgovine ljudima. On se pokrene ako je dete koje je nestalo ima neki oblik invaliditeta ili mu je potreban medikament da bi preživelo. On se pokreće ako je roditeljska otmica u pitanju, a recimo jedan od roditelja ostavi neko oproštajno pismo, dakle dovodi se direktno, ugrožen je direktno detetov život. Dakle, to su samo neki od kriterijuma. Načelnici policijskih uprava u Srbiji su svi prošli do detalja obuku i što se tiče pokretanja sistema i rukovanja na platformi Čuvante, koja se doduše pokreće ovde u Beogradu. I vrlo brzo, dakle u roku od nekih 20 minuta, smo imali procenu da kada se dobije komanda da se sistem pušta u rad, da se aktivira, bukvalno je potrebno nekih 15 do 16 minuta da svi činioci, ima ih oko 500, dobiju informaciju i da se prekida program, da se pošalje SMS poruka, da se objavi na putevima, gradskom saobraćaju i željezničkim stanicama i autobuskim. Tako da to su neki kriterijumi i mi moramo zaista verovati ljudima koji to rade, jer jednostavno, ako mi budemo pogrešno i u pogrešno vreme pokretali sistem, znajte da ćemo ugroziti život deteta kome je taj sistem zaista i potreban. Hvala vam što vam nije dosadilo da nam to ponavljate. Neće ni nama medijima biti teško da ponavljamo koliko god puta bude bilo potrebno. Samo Bojanu još hoću za kraj da pitam, da li se sećaš nekog slučaja u skorijoj prošlosti da je izazvao ovoliku pažnju javnosti i ovoliku pažnju medija? Pa ovaj slučaj ne treba porediti sa drugima jer je specifičan po mnogo čemu, ali poslednji put kada su se ljudi uznemirili na način na koji su sada, to je nažalost bilo kada su se dogodile dve tragedije prošle godine u maju i kada je nestala pevačica u Borči pre 9 godina skoro. Ali ovaj slučaj, opet napominjem, specifičan je po mnogo čemu, devojčicima 2 godine, nestala je pod najmisterioznijim okolnostima koje smo možda videli u skorije vreme. Tako da, ljudi su sa razlogom uznemireni, ljudi sa razlogom su u strahu šta je sa devojčicom i sa razlogom jedva čekaju da se ova agonija okonči. I svakako ćemo i narednih dana pratiti šta će se dešavati i hoće li devojčica biti pronađena. Nadamo se da hoće i držimo fige da
eto, ako postoji šansa, bude pronađena. Hvala vam što ste govorili za Blic televiziju. Hvala i vama i gledajte nas ponovo za 7 dana.